rada, gospođe Dire Banjac. Naravno da ja ovu izložbu nisam radio sam, to je tim ljudi koji je... Imate ovo u velikom. Onda ovaj moj mali spomenak je za mene gotovo ceo moj život. Hvala vam. Hvala vam što sam u ovom kraju prepoznata. Hvala vam što ste tu. Lepo je što sam još živa i zdrava kao avion ovaj u Buđanovcima što je pao, ali dobro bilo. Evo vidiš, uveče su me zvali kad se smrkne, da ne vidite da sam već polako treba i da napustim ovaj svijet. Hvala vam za sve što ste uradili za mene. Hoću da vam kažem, kada mene ne bude bilo, sve ovo što sam dobila je lepo, imat će svoje mesto. Ali najvažnije od svega je ono što će ostati u vama, u ljudima. To što sam uradila i što ste vi zapamtili, to je poklon. Živeli, živela sloboda. Sloboda predsjednika. Još jednom čestitamo gospođi Miri Banjac i želimo joj dobro zdravlje i još... To što sam uradila i što ste vi zapamtili, to je poklon. Živeli, živela sloboda.